Kada sam u jednom intervjuu toku 2016. godine razgovarala sa Slavom Ustavnićem i Srđanom Plavšićem, najboljim drugarima iz Crvene zvezde, Plavšić je istakao da će Srna jednog dana imati vrlo uspešnu automehaničarsku radnju s obzirom na to da i on i njegov brat uživaju u tom poslu. Mi ćemo danas u emisiji Indirekt imati priliku da povedemo Srnu upravo u jedan autoservis, da proverimo da li ta ljubav i dalje traje i naravno da malo popričamo o svim onim stvarima koje čine život. Srna, dobrodošao u autoservis. Verujem da se mnogi pitaju zašto danas snimamo baš ovde, a mi ćemo malo da proverimo koliko to ti voliš automobila, malo i da popričamo naravno o životu i o svim onim njegovim sastavnim detaljima. Evo na početku reci mi da li ti se dopada ovde. Pa da, evo, prvi put sam ovde, klasična neka radionica, rekao bih, što se tiče automobila. Da li će ti biti prvi put da možda ovako zaviriš u radionicu ili umeš nekad i svoj auto malo da pogledaš, da vidiš šta se tu sve dešava? Pa iskreno, prvi put, pošto auto iskreno otvaram u servis i ostavim, tako da ne petljam oko motora previše. Idemo mi sad unutra da vidimo šta se to sve ovde zbiva, a do tada možeš li da mi kažeš, eto, osvrnuli smo se na taj jedan razgovor sa Srđanom Plavšićem pre sada već 5 godina, koji je rekao da tebe jednog dana vidi kao vlasnika autoservisa. Šta se od tad promenilo i da li možda možemo u nekom ovakvom ambijentu? Znaš kako, to je neka priča bila pre još dok je on bio tu, pa je tražio automobil da kupi, a pošto sam ja malo stariji i iskusniji što se toga tiče, onda sam davao neke savjete i onda je on pomislio, pa ti baš znaš oko automobila. U stvari, moj brat više voli automobile, pa eto, uz njega on stalno je, ovo je dobro, ovo je dobro, ovo. I onda nešto znam i ja ponešto oko toga. Mislim, više od Plavše sigurno. Znači, skromno priča o svom znanju automobilima, ja ne sumnjam da je to ipak na nekom zavidnom nivou. Malo ćemo ovako da odemo, da prođemo prvo ovde. Ne znamo šta je ono što ovde možemo da vidimo. Pukne glava. Pazit ćemo, naravno. Znači, kao u ovom, tako je nacionalna klasa kad uđe dole Bora Todorović pa udari glavom, tako je. Znači, voliš i filmove, ne samo automobile, tako? Pa dobro, to su neki kultni filmovi. Mislim da svi te filmove znaju, tako da nije to nešto specijalno. A koliko u slobodno vreme voliš da eto pogledaš neki film, odmoriš uz šta? Pa volim da pogledam pogotovo domaće, ali u poslednje vreme, otkako, hvala Bogu, imam sina malog, tako da nemam previše vremena za filmove, jer je on hiperaktivan previše, tako da ne spava preko dana, a uveče te kasno zaspi i onda zaspim jasnije. Biće tu dosta znači onoga što treba da se nadoknadi. Sad ćemo malo da prođemo oko ovde, da vidimo šta se to ovde sve nalazi. Naravno, pa ne šta te interese, Evo, ja sigurno manje znam o tebe. Šta bi mi rekao šta sve ovde možemo da vidimo? Pa šta vidimo, ima i povod automobila i 4 točke. Šalim se, naravno. Znam po nešto. Ja ne znam sad konkretno šta te interese. Evo, vidim da mu fali neki tu nastavak od auspuha. E, to neki filter, a? DP filter, eto. Imamo i pomoć, naravno, od nekako se mogu bolje razumeti, ali zavidno znanje mogu da primetim. A sada ćemo da vidimo, s obzirom na to, evo, tu fali nešto, tako? Tako je, ta ideja. Nismo tako loši, nećemo sad pokušavati da ga... To bez toga ne može tehnički da prođe, sigurno. Jel ne može? Pa ne može, ja, pa zna. Znači, ipak ta karijera može da te sačeka. Šta bi rekao tvoj brat, s obzirom na to da si rekao da se mnogo bolje razume u automobile, on bi možda nešto više znao da kaže ili kako? Pa ne znam, generalno što se tiče, naravno, mehanike i toga, sigurno da ne bi znao ni on ništa drugo da kaže, nego generalno izgled automobila i to što mu se sviđa, od opreme i bla bla bla. Mislim, ne pričamo o struci. Ali nema sumnje da se i tu ponešto zna. Evo, vidjeli smo šta ovde fali, a vidjet ćemo da ima i dosta alata. Kako se snalaziš sa alatom, ne samo kada su automobili u pitanju, već i inače? Pa, kako mislim, ne znam šta bi ti rekao. Koristiš li u kući, da li imam za popraviti? Pa koristim iskreno, ali ne koristim ključeve za viljuškaste i okaste. Majstore, je li tako, a? Znaš. Više koristim ove spravice za zavrtanje, pošto uvek nešto sklapam kući, što se tiče namještaja, onda to
Znači, to su ove to klasične... Mislim, koristim i šrafciger, normalno da zovem šta god treba. Ključave, evo, sad kad sam kupio malo neki traktorčić pa sam mu sklapao to. Znači, ta ljubav prema prevoznim sredstvima, možemo kažemo, se prenosi kod vas? Pa da, da, mogu tako da, možeš tako da kažeš. Nećemo sada više da se bavimo popravkom, ostavit ćemo majstoru to. Pitat ćemo ga samo da li Srna može da se zaposli jednog dana? Pa vidi, majstore, neću sada, znaš, ali neću da se petljam u posao, žalim se. Zavidno znanje je svakako tu. Mi ćemo sada da pređemo ovdje malo da sednemo i da još malo popričamo o svemu onom što čini tvoj život, može. Naravno, i van automobila, van ovih majstorskih zanata. Okay. Reci mi, Srno, spominjemo dosta automobile, evo bar danas kada pričamo sa tobom, odakle je potekla, možemo tako da kažemo, ta ljubav ili interesovanje? Pamtiš li kada si počeo da voziš, položio? Pa, položio sam pre nego što sam napunio 18 godina, pošto je to još tad bilo dok sam ja polagao, moglo da se položi ranije i onda da se sačeka dozvola. A što se tiče toga, eto, pošto sam sa sela, normalno ću to reći, kao i svako dete sa sela, uvijek sedne malo ranije u automobil, ali to ne treba djeca da radite, ono da vam kaže. Pa sam to malo ranije i vozio. Međutim, iskreno nisam mogao doći do izražaja jer moj brat, blizanac naravno, je više, da kažem, neću kažem zaluđen, ali mnogo više voli automobile i uvijek je on bio taj koji je želeo da vozi, a ja nisam toliko hteo da se mešam u to i onda sam ga uvijek puštao. Ali evo, na primjer, on koji je dosta više i vozio i želeo da vozi, kada je trebalo se polaže, nije hteo da ide prvi da sedne na te časove i to eto, poslao je mene gdje sam, da kažem, eto, prvi put seo u automobil i gdje sam se odlično snašao u saobraćaju i sve. A eto, na primjer, on koji je i što se tiče vožnje i stvarno dobro vozi i siguran i sve, nije želeo prvi da sedne. Odgovorio si i na to moje drugo pitanje, ko je prvi od vas dvojice dobio vozačku dozvolu? Pa, dobili smo isto vrijeme, iskreno ti kažem. Jel da? Da smo isto polegali smo isto vrijeme. Ali hoću da kažem, on stvarno dobro vozi i kažem ti, on se oko toga malo više razumije. Više ga zanima, sljedeći put ćemo pozvati i njega pa da vidimo. Može. I da ti pokažem na primjer poruke i to što se tiče automobila, svaki dan nešto mi pošalje zanimljivo. Eto, zaista jesmo pogodili s onim ambijentom, barem eto, kada pričamo o vašem odnosu, a možda i o nekim drugim stvarima, malo o vašem odnosu, posebno interesantna priča, posebno interesantna veza dvojice, naravno blizanaca. Možeš li da mi kažeš kako je to izgledalo kada ste bili deca, kada ste počinjali sa fudbalom, kada ste odrastali i kakve te uspomene vezuju za taj period? Pa dobro, to je neki period koji je stvarno ono, prelep, da kažeš, dečački period, je neko vrijeme koje ne razmišljaš ni o čemu, bukvalno samo da trčiš za loptom i to je to. Počeli smo jako, jako rano da igramo, pošto imamo i starijeg brata, moram to da kažem, u selu, u školi, on je uvijek imao fizičko posljednji čas, a bio je četvrti razred, a mi još nismo krenuli u školu. Učitelj je uvijek puštao nas dvojicu da igramo sa njima i eto da kažem, to je nešto što je gdje smo počeli baš da se zanimamo za fudbal, to je taj neki period. Bili ste dosta mlađi, kako ste se snalazili tu? To je 5-6 godina sa dosta starijim uzrastom smo. I mislim da smo bili baš što se tiče toga korektni, čim nas je učitelj puštao da igramo. Dobar test, zaista, posebno u tim godinama. Da li je tu bilo nekog rivaliteta, s obzirom to da je dosta starijih dečaka bilo od vas? Pa jeste, iskreno ti kažem, nekako uvijek smo i pokušavali da igramo sa nekim starijim generacijama, neću kažem da smo odskakali od svoje generacije, ali... Vaša karijera će reći da jeste bilo tako. Pa dobro, ajde. Manje više, ali kažem, uvijek smo želeli kao neki izazov da nam bude teže u životu,
da bi nam posle bilo lakše. To vas je, kao što i kažemo, dovelo do ovog sada. Pamtiš li kada ste otišli na prvi trening, kako su izgledali ti početci i da li ste i to uradili zajedno? Pa zajedno, naravno, ali iskreno ti kažem, ne mogu da se setim kad je tačno bilo, ali baš smo bili mladi, pa eto, 7 godina, 6 godina, da kažem, i posle toga smo stalno išli zajedno na treninge, do trenutka kada sam se ja vratio u Zvezdu gde je on ostao u Čukaričkom. Do tad smo bili na razvoju. Možeš li nama koji nemamo tako, naravno, nekog brata, blizanca, sestru koji je odrastao sa nekim zapravo svakog dana, da nam objasniš kakav je to osjećaj kada uz sebe imaš nekog svog i posebno, eto, na terenu nema mnogo takvih primjera? Pa, evo, kao što sam sama rekla, jako je teško to opisati. Ceo život si bukvalno, imaš nekog u sebe i pogotovo mi smo blizanci, da kažem, jedno jajčani koja je kao veza još jača. I na terenu se dosta to primećivalo, normalno uvek je lopta išla ka meni, pošto je to on igrao nešto zadnjeg veznog, ja sam igrao napadača i uvek je lopta išla ka meni, čak je dosta puta treneri su govorili kao pa ne moraš svaku loptu bratu i to, što naravno ne nastaje da mi daje lopte. Da li je to možda nekad moglo i da zasmete ili je to ipak samo jedna velika prednost, eto barem kada se o fudbalu radi? Pa možda je zasmetalo mislim drugim momcima i to, ali generalno imali smo dosta uspeha i u mlađim kategorijama i posle na kontu toga, tako da nije, uvek su se šalili na tu temu. Kada se jedan povredi, kako je onom drugom? Pa dobro, ima nešto, uvek što se tiče bar tih nekih osjećanja i to, neću da kažem da me boli nešto ako njega zaboli, ali uvek smo to osjećali nekako i pokušavali smo da eto, zajedno da prolazimo kroz te neke periodi. A iskreno nismo imali nekih, hvala Bogu, povreda, tako da, ali kažem, to je neka povezanost gde stvarno ne može se opisati. Sigurno ste jedan drugom najveća podrška bili, a kako su vas podržavali roditelji i ko je tu možda bio najviše uz vas? Pa jeste, bukvalno po ceo dan zajedno i stalno. A što se tiče podrške roditelja, tu je veliku ulogu odigrao naš otac i on je zaslužen za sve ovo gde smo ostali. Pošto, eto, tako ću reći, imali smo malo problema i ovde kad smo došli u Beograd, konkretno u Zvezdu, neke stvari se izdešavale gde smo mi u jednom trenutku želeli da se vratimo kući jer nije sve bilo kako treba, ali on je taj koji je rekao ne, ostanite tu, ništa ne brinite i hvala mu na tom. Koliko je teško odvojiti se od kuće, posebno u tim godinama? Pa i dobro, eto, nismo mi bili ni toliko mali da kažem da nam bude toliko teško, ali eto, imali smo jedan drugog i u tom smislu nam je bilo mnogo lakše. Tako da, jeste, teško je kad se naravno odvojiš od kuće i pogotovo mi iz male sredine dolazimo u najveći grad u Srbiji, tako da, ali kažem, imali smo jedan drugog i mnogo nam je bilo lakše. Ako malo skrenemo temu sa fudbala, šta je ono što ste volili da radite ili ipak lopta tu bila kod vas po ceo dan? Da li je bilo nekih zanimljivih igara osim na terenu? Pa iskreno, detinjstvo ko detinjstvo, u to vreme je bilo skroz drugačije. Niti je postojalo društvene mreže, niti su postojali računari, telefoni. I mnogo lepše što toga nije bilo sa ove tačke gledišta. Tako da, uglavnom je bila lopta po ceo dan, bicikla, vožnja, tako da to je nešto što bi, eto da kažem sad, ali bilo je tu mnogo drugih igara. Pogotovo, kažem ti, mi smo sa sela i ima dosta ove mogućnosti koje može da se, što se tiče u tom periodu nekom, da se iskoristi. Što se tiče škole, šta je tu bilo omiljeno, a šta ste možda pokušavali jednom drugom onako bratski da uvalite da ovi drugi uradi? Pa iskreno da ti kažem, od omiljenih, šta znam, mislim, aj sad ću reći fizičko, to je normalno svakom detetu, ali možda je geografija, eto za mene, ali
neću kažem bili smo odlični učenici, ali bili smo dobri dok smo učili, koliko toliko, posle to prešlo nešto drugo gdje jednostavno obaveze nisu dozvoljavale i na kraju smo i završili vanredno školovanje. Ono što je sastavni deo života, osim tvog brata, jeste i Crvena zvezda. Pa eto, kako je počela ta ljubav, možda najbolje od toga da krenemo? Pa jeste, to je kao što znaš, to sve počinje iz porodice i sigurno ja ne bi znao da meni je moj otac ili moj deda, mislim svi su zvezdaši, tako da sigurno ne bi znali o Zvezdi i to da nije bilo njih da nam pričaju. Kao što si vidjela na onim slikama i to je bilo baš jako da eto, to su neki početci gdje smo mi kao deca kao pisali po majicama i gdje taj, u tom nekom periodu već smo nešto kao kontali šta je Zvezda. Hoću kažem kontali, naravno ne znaš dok ne dođeš u ovu situaciju gdje sam ja i onda da shvatiš šta je jednostavno Crvena Zvezda. Koliko onda jednom dečaku koji ima majicu na kojoj je ispisano olovkom Zvezda znači kada ga Zvezda samo pozove, a kasnije ćemo pričati o svim ovim drugim stvarima koje se desi? Pa vidi, prvo nismo ni zamišljali jesmo, ali sanjali, hoću da kažem, sanjali jesmo, ali da smo mislili da će u tom trenutku da dođe poziv Zvezde, neću kažem, nismo očekivali. Ali stvarno je u tom trenutku bio neki šok za nas, bukvalno. Kako onda to deluje kada oni igrači koje ste gledali samo na TV-u imate prilike da upoznate, radite sa njima, kasnije igrate sa njima? Pa eto, deluje nestvarno, ali opet veoma stvarno i mnogo lepo. Šta je ono što danas kada se eto, osvrneš na sve što si uradio u Zvezdi, a nije zaista malo toga, i za tebe, šta je ono na što si možda najponosniji i šta je ono čemu si se najviše radovao za sve ovo vrijeme? Pa dobro, eto, neću da se hvalim i da preuveličavam, ali stvarno je malo igrača koji su, eto, da kažem, uradili ili učestvovali ili bili u Crvenoj Zvezdi i postigli ovo što sam ja i moji saigrači koji su tu duže u klubu, naravno. A što se tiče šta sam, na što sam ponosan sam jer sam ostao isti kao što sam bio i pre nego što sam došao u Zvezdu i u ovom trenutku, bar ja tako mislim. Evo mi možemo da potvrdimo za ovaj period od tog prethodnog razgovora 2016. do danas da se nije mnogo toga promijenio. Pa eto, a ja sam bio i mnogo ranije u Zvezdi, tako da eto što bar tom jedan dio, ja sam eto tri puta toliko pre bio u Zvezdi. Preko 100 utakmica, titule su tu, Liga šampiona, Liga Evrope. Pa jeste, evo ja sam ti rekao eto imam šta da pričam sinu i nadam se da će, mislim on već počinje, mislim opredelio se već za koga navija, tako da imaće o čemu da sluša o svom ocu, tako da kažem. Osim što ne stižeš da pogledaš filmove, koliko se to život promenio kada imaš sina i koliko je tu više ljubavi da se i prenese prema Crvenoj Zvezdi, a naravno i da se pruži njemu? Pa vidi, jeste, dosta se promeni život, ali na lepše naravno. To je neko, da kažem, sad vreme koje posvećuje njemu, možda je najlepši period u životu, pogotovo eto, i tu sam sad i u Zvezdi i što se tiče toga, odemo nekad i kad je lepo vreme do stadiona i pokušavam da maksimalno slobodno vreme posveti samo njemu. Otkrićemo našim gledalcima da fotografija koju imaš na svom telefonu jeste tvoj sin na stadionu. Koliko on u ovim trenucima može da razume šta se to sve tu dešava i misliš li da će biti najponosniji upravo na onu proslavu gola protiv Kelna ili na nešto drugo iz tvoje karijere? Pa jeste, to je slika sa Marakane. Iskreno, dete koje samo voli crvenu boju i bukvalno ne želi nijednu drugu igračku da bude u drugoj boji. Znači, bukvalno ne želi. Ja jednom ću da ga snimim, pa to nije, bukvalno mi ga niti sam mu ja nametnuo nešto, niti, ali jednostavno otkako je
počeo da konta neke stvari i to, bukvalno crvena boja, samo crvena boja, evo to. Žao mi je to što možda smo mogli da je on tu, da vam to dočaramo. Ne bi ga zanimalo ništa drugo osim nekog crvenog automobila. Tako da, eto kažem, on već sada nešto razume oko tih stvari. Znaš kakav je bio tvoj put, znaš koliko odricanja zahteva, znaš koliko je radosti doneo, pa evo sada kada razmišljaš o svom sinu jednog dana, sigurno bi bio ponosan da bude deo Zvezde, da li je to onaj put koji bi mu preporučio? Pa iskreno, naravno, ja bih voleo da krene, da kažem, mojim stopama, ali i da bude u Crvenoj Zvezdi, to je, mislim, bio bi sigurno preponosan na to, kao što je moj otac. Tako da, ali ne, sigurno neću ga usmjeravati na neke stvari koje on ne bude želeo. Sam će se odlučiti, vjerovatno šta ga bude zanimalo i mislim sad je on mnogo mali da nešto zna, ali kad krene u školu, da kažem, tad će već nešto da razume. Osim ovih uspeha koje sam više ja spomenula, ti si ih skromno sa osmehom samo ispratio, Crvena Zvezda ti je sigurno donela i prijatelje i nešto što je možda i najveće bogatstvo. Eto, spomenuli smo i Srđana Plavšića i tu zanimljivu priču o automobilima. Pa koliko ti znače svi oni ljudi koji su, da kažemo, bili tu ili su u ovom trenutku tu i koliko oni menjaju život? Pa jeste, pošto sam jako, jako dugo, eto, da kažem, 2006. i 2007. Godine sam vezan za Crvenu Zvezdu na ovaj ili onaj način. Mnogo, mnogo, da kažem, prijatelja i drugara sam i upoznao i stekao. Eto, kad se već pomenula, Srki, momak koji, eto, da kažem, po mom povratku, postali smo i cimeri i sve, jako smo se zbližili i njegova porodica je stvarno divna i sve, to moram da naglasim. Ima tu mnogo još momaka s kojim sam jako, jako dobar, Srđan Babić, stvarno, kojim se čujem sa svaki dan s njim, tako da neću sada nabrajam, ali u stvari ne mogu da nabrojim, sa svima sam jako, jako dobar i u lepim, da kažem, u dobrim odnosima smo ostali. Ja sam jednostavno takav, niti bi se svađao sa nekim, jednostavno sve volim i poštujem momke, tako da, da kažem, ima mnogo, mnogo njih koji su sa kojim se i čujem i družim. Spomenuo si da si to od 2006. godine, koliko se Zvezda tada promenila, koliko je možda danas i bolje i lepše biti? Pa jeste, promenila se. Baš sam pričao sad s Aleksom Slagaćute ili Zoranom Popovićem, golmanom, pre neki dan o tome koliko se sve promenilo, jer ja kad sam došao, ja i brat kad smo došli, nije baš bilo sve bajno. Pa smo nešto komentarisali, karantin, gdje smo sad hotel, koliko se sve izmenilo, koliko je tada bilo, nažalost, drugačije, lošije, da kažem, i hrana. Konkretno pričali smo o hrani i onda sam ja vraćao film i pričao gdje sam i trenirao i kako je bilo gore u omladinskoj školi, gdje sad momci stvarno imaju neke evropske, da kažem, uslove za treniranje i za sve u odnosu na ono gdje sam ja, kada sam došao u Zvezdu, šta me je zateklo. I mogu da kažem da je to bukvalno kao drugi klub što se tiče uslova i svega. Tako da, mislim, sjajan posao predsjednici, direktori rade u klubu što se tiče i uslova, terena, svega, mnogo, mnogo je na velikom nivou u odnosu na što je bilo. Ovih godina dečaci koji su u našoj omladinskoj školi, osim tih odličnih uslova, mogu da kažu da si ti njihov fudbalski idol, fudbalski uzor po ponašanju, po igri na terenu, po svemu onom što te krasi. Eto, to je možda i neki najveći uspeh, verujem, za tebe. Kako se nosiš sa tim, to nosi sigurno odgovornost određenu sa sobom, a pamtiš li ko su možda bili tvoji idoli i koga si ti gledao na taj način kada si bio mali? Pa jeste, no, mislim, ne samo ja, nego svi prvotimci, tako Opet da kažem. Opet ćeš skromno to reći. Pa normalno, ja sam takav, nikad sebe neću staviti u prvi plan i ne želim. Ali sigurno svi prvotimci su uzori deci i to je mnogo lepo i
i treba tako da bude, jer ovi su uspesi zaslužili da se, da kažem, na neki način isprate na najbolji mogući način, da budu poštovani. Jer nije mala stvar napraviti ovo što se sada dešava u klubu. 4 godine za redom Evropa, pre 10 godina je bilo nezamislivo, tako da mnogo je lepo. I što se mene tiče, meni je lako, ja volim i da stanem i da se slikam sa decom i da popričam i da se našalim, što ja nemam problem s tim, stvarno. Pogotovo eto, imam malo klinca, tako da razumem sve. Znaš koliko to znači? Tako je. Ko je bio tvoj uzor tada kada si bio njihovih godina? Uvek je neki Messi ili Ronaldo ima prednost na našim igračima, što je normalno. Ali tada je u moje vreme, na primjer, gdje sam jako gledao Ronalda na pravog onog, gdje, ne znam da li me razumeš, Mare me razume sigurno. Pa mi je on bio jako zanimljiv, da kažem, uzor, ali normalno tu su bili domaći igrači, pa iz priča nekih snimaka, voleo sam da gledam pre i Savićevića i Pixija. Generalno, moj otac jako poštuje Pixija kao igrača i dolazio je tu na treninge da gleda, pa mi je stalno pričao Dejo, Pixi i Prosinečki. Sa Prosinečkim naravno imao sam i čast da mi bude trener, kao što naravno i Deki sada. To su igrači koji su dostigli vrhove, bukvalno mogu tako da kažem. Ali eto, ne bi da izdvajam, ali svi su, da kažem, na neki način bili uzor. Evo sada kada smo malo pretresli, da tako kažemo, tvoje djetinjstvo, odrastanje, život u Zvezdi, šta su tvoji snovi? Evo, čini se da si mnogo si toga ostvario, čini se da tu ima mjesto uopšte za još nešto. Šta je ono što sanješ? Dobro, snovi, mislim, što ti kažeš, evo, ja sam, nije na neki način, nego ja sam stvarno sve ostvario što se tiče neke igračke karijere, jedino da osvojim Ligu šampiona, mislim. Što da ne kao. Ali što se tiče ostalih nekih snova fudbalskih, mislim da sam sve što sam zacrtao ostvario. Generalno, jedino mi je žao što nije moj brat učestvovao, bar da je bio tu pored mene, jer znam koliko mi to značilo. Da li možda u budućnosti planirate onda da se zajedno bavite nečim kako biste u tome ostvarili podjednak uspjeh pa ga podelili? Pa iskreno, eto, mislim, ulazim u neke godine gdje i razmišljam malo oko toga svega, šta posle kada dođe, pa... S obzirom na to, izvini što te prekidam, da ne znamo da li ćeš otvoriti salon. A ne, sigurno da neću salon otvoriti automobila, ali malo sam i sa bratom pričao, možda bi... Sad nešto pričamo, ali da li će to tako biti, da li će nas put odvesti na tu stranu. Želeli bi jednog dana da imamo neku školicu fudbala, pa da kažem, neko znanje i iskustvo prenesemo na šta budemo znali, ako budemo znali da prenesemo na tu decu koja vole fudbal. To nam je nešto sad, da li će tako biti, vidjet ćemo. Onda meni za kraj preostaje samo da poželim da naredni razgovor možemo da uradimo, naravno, i sa tvojim bratom, da to budu dečica koja uče od vas, jer verujemo da imaju mnogo toga da nauče do tada, eto, da se nižu novi uspesi sa Crvenom zvezdom. Ja se nadam i nije problem. Što se mene tiče, uvek raspoložen. Sve smo se dogovorili, nadam se da si uživao u ovom malom obilasku. Jesu. Nećemo te uposliti sada kad ugasimo kamere, ali... Pa ne, sad će moj automobil da natram da udavim servis kad sam već došao. Čuli ste, dragi gledaci, da sada imamo još posla, tako da vas pozdravljamo i zahvaljujem se što ste sa nama uživali u ovom izdanju emisije Indirekt.